Nema, taj recimo izdrenjeni. Ovo ne, sad ću izdrenjeni. Čekaj još malo. Čekaj promijeniti ekran pa da vidimo reakciju. Ko je naša noćna ptica? Ha? Filipe! Filipe! Kuku! Kuku! Ajde reci mami nešto. Reci mami nešto. Rekao sam 2. A kaj ti još mama, pa taj video je super kvaliteta, jesi ti kad to gledala? Jesam. Pa onda? Šta bi ti sad? Šta? Dobar je s obzirom na to da je snima na aparatu. Šta veliš? Ajde reci la. Filipe? Ajde reci la. Reci la.